U prethodne tri nedelje realizovali smo obuku na oklopnom borbeno vozilu transporteru Razar 3 u 41. pešadijskom bataljonu 4. brigade kopnene vojske. Što se tiče vozila kao vozilo, rekao bih da je vozilo dosta savremeno. Danas smo ovdje realizovali gađanje na IVP Pasunjanske divovde, što je bilo kruna naše obučenosti i realizacije obuke u prethodne tri nedelje.